Ja ću na te nan. Kako napraviš? Izumiram. Snima? Da. Ne znam, a zapravo je simpatično flašiti i kad se lupiš boli. Ne pitajte odakle znam zašto boli. Desi! Tako, cvrc, to nemamo. Kreten. Ako ovo smrdi, neko će da nastrada. Ovo je odvratno na, ne na kvadrat, ne ni na kubni, nego na 150. Ovu flašu okrenem i to će nešto da se desi. Nije baš koliko me dobro poznaću, toliko tog poznavanja, nego... Da. Ding. Spodim, brate, šta ćeš? Opsednuta sam čarapama. Ali je na la, ulala. I to je njena jedna velika bolest. Što? Biće. Hashtag volimo prati suđe uspred videa. Da li se ga čuje? Pa je ni da meni. Publika, približi mi se. Ja ga pogledam. Kako ovo može da se čuje? Meni nije jasno. Zdravo, pinjo. Daj. Ne blamiraj se. I žajten 16. A Džoku nema 32 kartice. Ja sebe obožavam. Da li ste svesni njenog uticaja na mlade ljude? Nisam. A šta je bilo pitanje? Što glumici nije danas do snimanja, nije razboloženo, nije vreme. On cili, se švrčkaš. Te kupi fičku, pa se ti fička za fičkom. A ja ne mogu da stavim ruke, možeš tu sliku da ovako. Nemam snage više, pa sad ti kontaj šta sam ja tebi rekao. Ovo je malo zvučalo debilno. Osobe koje su komentarisale, ne osobe koje su komentarisali. Pozdrav! Jedino ono malo prsla. Kad neko okrene glavu i onda apoteka nema ukus. Ima ukus na miris u vrtiću. Hvala vam na tome. Znam, to se stavlja u auto, ali ono, može da se pije. Ne. Sam ja bolesna. Ima ukus i na apoteku. Zašto služi uopšte destilovana voda? Pored toga što se stavlja u auto i u peglu, da, služi da Jovana pije kad bracu kaže niđe veze, da, jako kreativno. Aha, mama. Niđe veze mrtve i ja kažem. Mislila sam da će ovaj video biti bar malo uspešan, ali ne, to se nije desilo. A da probamo odavde tamo. Da. Sve same noge i gola dupeta.